pričamo o akciji Najbolja cena. Šta građani mogu da očekuju od ove akcije? Koliko će namirnica biti obuhvaćeno njom? Kako je protekla kontrola akcije prvi dan sprovođenja? O tome danas razgovaramo sa našim gostom, ministrom unutrašnje i spoljne trgovine, Tomislavom Momirovićem. Dobro jutro i hvala što ste danas našli. Dobro jutro i vama i vašim gledocima. I ministre, hajde odmah da nam kažete kako je zapravo protekao prvi dan akcije Najbolja cena. Pa ja mislim da je protekao odlično. Akcija je zaista ambiciozno postavljena. 81 artikal pod grupa proizvoda. Očekujemo da će biti, da ga kažem, kada akcija uzme zamaha, da će pokrivati oko 700 proizvoda. Realna sniženja, najbolje cene, cene bolje od onih akcijskih cena u supermarketu, rasprostranjena na oko 2500 prodavnica, znači na teritoriji cele države. U nekoliko dana postavljamo nove cene, postavljamo nove proizvode, novo obeležavanje, nacionalna akcija u partnerstvu sa privredom, sa dobavljačima, proizvođačima, naravno trgovcima, na inicijativu predsednika Republike. I to je samo još jedan, ne mogu da kažem mali korak, jer zaista nije mali. Znači, velika je akcija, konkretna, nije populistička akcija, znači nema praznih priča. Omogućavamo našim ljudima da za iste pare kupe više ili da kupujući isto uštede. Šta može da bude kvalitetnije od toga? Naročito sad u septembru. Rekli ste da ste vi lično bavili akcijom Najbolja cena. Na koji način, kako je to sve izgledalo i kako ste zapravo odlučili šta će se od proizvoda naći u okviru ove akcije? Pa gledajte, to je bio deo jednog razgovora sa novinarima, jer vi imate stalnu tendenciju da ovako velike akcije, ovako velike stvari, nekako bacite u jednu populističku prašinu, da one izgube smisao, da zaista izgube u medijima taj kvalitet koji one donose. Pa sećate se prošle akcije Bolja cena. Pojedini mediji su uložili neverovatnu energiju da bi sveli tu akciju na parizer. Tada je bilo 36 proizvoda. Oni su svaki dan forsirali priču, pogledajte, predsednik, ministri, jedu parizer. Sad jedete sladoled. Pa ja sam želeo da to pokažem. Sad jedemo sladoled. Gledajte, uspeli smo da napravimo dogovor sa sindikatima i sa Unijom poslodavaca. Da minimalna cena rada od januara bude 53.000 dinara, 53.508 dinara. Znači, rast za 13,7%. Po prvi put će minimalna cena rada pokrivati minimalnu potrošačku korpu. Po prvi put u istoriji ove zemlje. Imamo sad ovu akciju Najbolja cena, koja je bolja od prošle akcije Bolja cena. To su sve konkretne stvari. To doprinosi tome da naši ljudi žive bolje, da imaju više para. Da imaju više para. Mi kada smo, da vam odgovorim do kraja na ovo pitanje, kada smo razgovarali o proizvodima, nismo želeli da na silu uguramo neke proizvode u akciju, pa da ih za dve nedelje nema. Da odem korak dalje. Ja sam želeo da u ovu akciju stavim, na primjer, limun. Ali to nije bilo realno. Cena na svetskom tržištu je porasla, porasla je za više od 30%. Sve što bi uradili i postavili je u ovu akciju, bilo bi populistički i demagoški. Ona ne bi mogla da se održi. Hoćete da kažete da bi limuna bilo, na primjer, samo prvi nedelje dana? A bilo bi ga 7 dana. Trgovci i proizvođači bi mogli da izdrže, onda bi morali da povuku. Ne možemo mi da teramo u tržišnoj privredi ljude da gube novac. Prošlo je to vreme. Prošlo je vreme koji neki ovde priželjkuju da javna preduzeća sprovode velike korporativne projekte. Pa to nema nigde u razvijenom svetu više. To nema nigde u demokratskim društvima. Mi moramo da damo konkretnu, jasnu podršku privatnom sektoru uz jaku kontrolu, uz poštovanje pravila i standarda koje važe u Evropskoj uniji. I tako možemo jedino da podignemo standard naših građana. I mi smo ga neverovatno promenili. Neverovatno smo podržali naše građane i pomogli im da konačno se osjećaju dostojanstveno kao građani Evropske unije. Mi polako sustižemo Mađarsku, Poljsku, kada pričamo o ekonomskom rastu. U prva dva kvartala smo imali najveći ekonomski rast u Evropi. Pazite. U prvom kvartalu 4,7% rast brutodruštvenog proizvoda, u drugom 4,2%, najveći u Evropi, ne u regionu, ne jako veliki, najveći u Evropi. Najveći u Evropi. I ja molim građane da prate šta radi vlada, da imaju poverenje u nas, da idu oni u krajnjem slučaju u sve ove prodavnice, da kupuju
cene koje su na akciji. Baš da se oni fokusiraju na njih. Tako ćete dati podršku u celoj akciji. Hajde, evo, ako se slažete da pogledamo, da vidimo baš šta su i građani naše zemlje i rekli o ovoj akciji i sniženjima. Pitali smo ih kako su videli, pa da čujemo šta su rekli Valjevci i Kruševljani. Hoće li značiti to? Pa kako neće značiti? Hvala Bogu da će značiti. Jer mi smo sad dali 3000, ali da je skinuto 2-3%, onda bi normalno na 3000, pa vidi, obračunaj. Znači, ipak bi nešto ušteđeno bilo, ali... Verovatno. Verovatno, nisam sigurna. Kako da ne? Mnogo će značiti ovima koji su sa manjim primanjima, sa... Mnogo. Nego šta? Kako da ne? Sve će biti normalno da se kupi, da možda mu kupimo. Ne verujem da će nešto posebno značiti. Ja pretpostavljam da hoće, ne znam, verovatno, pogotovo za penzionere. Primetila sam, ima dosta sniženih cena ovdje. Koliko vam to znači? Pa znači dosta. Da li ste do sada već nešto pazarili po toj nižoj ceni? Jesam. Čovjek nismo bili do marketa da bismo videli to pojeftinjenje. Definitivno svako pojeftinjenje cena u ovom trenutku sada znači. Sad vidjet ćemo koliko vremenski će trajati to pojeftinjenje. Nismo, kažem, bili u marketu da bismo mogli da kažemo nešto više o tome, ali ako... Ali za jednu mladu porodicu? Pa definitivno. Mi smo četvoročlana porodica sa dečicom od 6 i od 3 godine, tako da definitivno svako umanjenje cena u ovom trenutku znači. Mislim da generalno znači ljudima, jer očigledno u ovom vremenu svaki dinar je značajan, a da li će doći do nekih pojeftinjenja radikalnih ili tako nešto, ne verujem, ali mislim da je svakako dobro za ljude. E sad, kako će to se dalje odvijati i nastaviti, nisam siguran. Jeste bili od jutra su prodavnici, jeste možda videli? Jesam, bila sam i jesu niže, onako malo, sad tamo se će da budu još niže, ali opet. Čuli smo šta kažu naši zapravo Valjevci i Kruševljani, tamo su naše kolege radile anketu. Danas je, ministre, drugi dan akcije, je li tako? I logično je da ljudi još uvek nisu do kraja sigurni. Prvi radni dan je, da tako kažem, juče je bila nedelja. Koliko smo pratili, postavljena je akcija na oko 1780 prodavnica. To je informacija od pre pola sata. Cilj je da bude u više od 2500 radnji. Očekujemo da do kraja nedelje praktično cela Srbija bude pokrivena. A uštede su, kao što su i rekli ljudi, realne. Negde su ti popusti do 50%, pre svega kada pričamo o prašku za veš. Kada pričamo o pelenama, što mi je bilo jako zanimljivo, i sam imao malo dete kući, kao ostalo mi vi. Da, svo troje. Kao ostalo vi, čestitamo na tome. Pelene će se smanjiti od 25 do 30% odnosu na redovnu cenu. Svi ljudi koji imaju malo decu znaju koliki je to pritisak. Koliki je to trošak. Koliki je to pritisak. Ali i drugi artikli. Više nije samo parizer. Iako svi vole parizer, naravno. Ko ne voli parizer, imamo i šunku, imamo juneći but, imamo pileće meso. Znači, pokrili smo ceo repertoar proizvoda. Kako ste uspeli da smanjite cene mesa? O tome se dosta polemisalo u prethodnom periodu. Da, to jeste bilo najteže, ali mislim da smo postigli zajednički dogovor da moramo da to omogućimo našim građanima. Zaista je cena mesa najveći izazov, jer ove druge cene osnovnih životnih namirnica u Srbiji su ili najjeftinije ili među jeftinijim u regionu Evropi. I sad će neki reći, dobro, sad su snizili na 2 meseca, onda će drastično da skoči cena mesa kada akcija prestane. Da vam kažem, vidjet ćemo šta će biti. Ono što je sada važno u ovom trenutku u septembru, kada deca kreću u školu, kada su svi pod pritiskom, važno je da mi omogućimo ljudima da kupe jeftinije, da kupe značajno jeftinije. Da kupe jeftinije i da mogu više para da ostave za svoju decu, za svoje stare roditelje, da imaju više novca u džepu. I mi smo to napravili. I mi smo to napravili za jednu široku paletu proizvoda. Pazite, 81 proizvod, znate koliko je to? To je sada kada bi poređali na ovom vašem stolu sve. Pa niko, mislim, niko, retko ko ode u prodavnicu i kupi 81 proizvod, to je 2 pune korpe. Znači, vi jedan dan možete da kupite jedno, drugi dan drugo. Dobro, zato ste i odlučili da traje toliko, ali evo baš su i građani rekli, vidjet će kako će se odvijeti, koliko će oni to osetiti. Naravno, vremeno, kao što ste rekli, danas je tek prvi radni dan od kad je akcija zaživjela. Pazite, ovo je akcija koja se nastavlja na akciju Bolja cena. Imamo već nekog iskustva, postoje neke stvari koje smo naravno ispravili. Nije jednostavno. Vama su neki proizvodi iz prošle akcije porasli za više od 1000%.
Znači, to je takav pritisak, ljudi to prate. Logistički to ispratiti nije jednostavno, ali zašto je važno da građani kupuju po najbolji ceni? Zato što će onda drugi trgovci, proizvođači i dobavljači morati da spuštaju cene da bi pratili ovu akciju. Mm-hmm. Nije sama poenta akcije da što više proizvoda bude. Poenta je da ljudi kupuju na ovim akcijama, onda će drugi morati da se prilagođavaju. I naše iskustvo kaže da će u narednih 20 dana cene početi polako da padaju. Sa boljom cenom mi smo učestvovali u smanjivanju inflacije sa više od 16%. Što je zaista neverovatan rezultat za jednu malu akciju. I još jedno ponavljam, ovdje nema nikakve demagogije. Ovdje zaista ne bi trebalo da ima prostora da mi pravimo političke cirkuse od toga. Pazite, neki mediji su juče saznali da ja u stvari potičem iz bogate porodice, da imam veliki lični kapital i na to su pokušali da svedu akciju. Kao što su prošli put sveli na parizer. Svaki dan priča o parizeru. A parizer je na kraju postao simbol okolnosti da vi možete da kupite zaista više za manje para. Sada možete kupiti još više za još manje para, još boljih proizvoda, među kojima i sladoled, i humus, i, dozvolite mi da kažem, mislim, nemam kuće, ali znam koliko je to važno, i hranu za pse. Po značajno nižim cenama, smanjenje cena 22%. Oko 200.000 ljudi u našoj zemlji ima kućne ljubimce. Pa i na njih smo mislili. Na svakoga smo mislili. I evo, rekli ste, ovo se nadovezuje na akciju Bolja cena, sada najbolja cena. Evo i ljudi što su i u anketi također rekli, vidjet će koliko će to trajati. Jel postoji mogućnost, da li već razmišljate i produženje ili ova akcija, ili da se nova akcija nadoveže na ovu, pošto eto, tako ste i ovo uradili? Reakcija je mnogo bolja nego za prošlu akciju. I samo razmišljamo kako da logistički ispratimo celu akciju. Mm-hmm. Da cene sve vreme budu niske, da sve vreme proizvoda ima u rafovima. Na to smo sada fokusirani. Kako ćete to kontrolisati? Pa, s obzirom da je veliki broj artikala, neće biti lako, ali molim i građane da nam pomognu. Mi ovo sve radimo zbog njih. Mislim da pokazujemo koliko vodimo računa o našim ljudima. Vodimo računa kako smo pregovarali po ovim cenama. Pa mi smo da bi došli do ovih 81 artikala, morali da pređemo više hiljada artikala, da napravimo analizu za više hiljada i da kažemo nešto može, nešto ne može. Nemoj da se lažemo, nemoj da foliramo. Nemoj mi da budemo kao neki drugi i da na kraju nudimo nešto što ne možemo da sprovedemo. Tako da, kao i do sada, vrednim radom, napornim radom. Znate, mi sada napravimo jednu televizijsku emisiju i prezentujemo akciju, ali pre toga mi imamo nekoliko mjeseci rada na njoj. Tako da ja sam optimista, zadovoljan sam. Ovo je još jedna od mera koje smo mi sproveli. Vraćam se na minimalnu cenu rada koja će biti rekordna od januara. Vraćam se na prosečnu platu koja je veća od 100.000 dinara. Vraćam se na medijalnu platu, pa ako njoj želite da pričate, koja je iznad 75.000 dinara. Vraćam se na jednu drugačiju sliku ekonomije naše države. Nešto o čemu smo mogli samo da sanjamo nekada. Vraćam se na stabilan kurs dinara koji imamo 12 godina. Koji nikada pre u istoriji ove zemlje nismo imali, da se mi potpuno razumemo. Ja slušam bivšeg guvernera šta priča čovjeku, mjesto da sedne da se pokrije ušima. Mjesto da sedne da se pokrije ušima, izgubili su 400.000 radnih mjesta u samo 2 godine. A mi smo otvorili 550.000 novih radnih mjesta za 10 godina. 550.000, ja se izvinjam, to nije statistika. To nisu brojke. To su sudbine ljudi. To su neki mladi ili ne tako mladi ljudi koji imaju svoju decu, koji se bore, koji moraju kući da dođu sa tog posla da nešto daju svojim ukućanima. Da pokažu da su zaradili. To su neki proizvodi koji se izvoze iz naše zemlje. To je industrija ove zemlje koja se podiže. I jako je važno da nastavimo da pratimo taj put. Ništa Aleksandar Vučić i ljudi koji ga prate nisu postigli zato što su bili populisti, zato što su se dodvoravali, lažno dodvoravali građanima. Ništa. Nijedna aktivnost nije bila laka. Ni fiskalna konsolidacija, ni Beograd na vodi, ni pokrenuti Smederevo i RTB Bor. Moramo da budemo hrabri, moramo da sprovedemo i ove druge projekte, kako na zapadu naše zemlje, tako i na istoku naše zemlje, da plate budu još veće. Pazite, naš osnovni zadatak je da prosečna plata 2027. bude 1400 evra. Mi to moramo da obezbedimo našim građanima. Prosečna penzija 650 evra, pa mi ćemo poginuti, ali ćemo to obezbediti. Mi to želimo, našim ljudima to dugujemo.
Moraju naši ljudi da žive kao ljudi u Češkoj, kao ljudi u Slovačkoj. To zaslužuje Srbija. Mi smo bolji od svih u regionu. Mi imamo jače liderstvo. Mi imamo Aleksandra Vučića koji promeni ovu zemlju. Želimo da to sprovedemo. I molim naše ljude da veruju nama. Da veruju nama, da ne veruju ljudima koji su već upropastili ovu državu, koji su ovu državu doveli do zaista, na zaista niske grane. Ekonomski, politički, socijalno, zaista niske grane. Da se vratimo na akciju Najbolja cena. Da li većina trgovinskih lanaca je tako pristupila ovoj akciji i da li će akcija na neki način biti podstrek onima koji nisu da pristupe, jer će ljudi više... Znate kako, to više nije bila tema. Zašto? Jer oni koji su odlučili da ne budu deo ove akcije, bili bi zaobiđeni od strane naših građana i njihovih potrošača. Svi sada prate akciju Najbolja cena. Svi sada gledaju da je najbolja cena, šta može da se kupi za manje para. Znaju da je to jedna velika aktivnost kako vlade Republike Srbije, tako i naše privrede i ekonomije. Ko neće da bude deo ove akcije, ko manipuliše sa ovim akcijama, on će biti prekrižen od strane građana. Ljudi, svi na akciju Najbolja cena, realni popusti, realno niže cene, da ljudi veruju, da ljudi vide, da trgovci vide, da proizvođači vide, da naši građani prate aktivnosti vlade i ljudi koji vode ovu državu. Pazite, predsednik je najavio ovu akciju, on je stao iza nje. Onda je premijer elaborirao sve detalje vezane za ovu akciju. Sjećate se kako je pokazivo, što su neki naravno počeli da komentarišu loše, ali znate, nije premijerov zadatak da se šeta, nego da brine o svojim građanima. I ljudima je pokazao šta sve mogu da kupe jeftinije. I sada svi to treba da prate. Ko nije deo akcije? Pa njemu nema mesta u trgovini naše zemlje. I svi su deo akcije Najbolja cena. I ponosan sam zbog toga. I eto, recimo, prođe ovaj prvi mesec. Koliko će na kraju moći građani da osete to na budžetu? Kolika bi bila ušteda? To je pravo pitanje. Pa između 10 i 22 hiljade zavisi koliko proizvoda kupuju. Realno, ako bi, da kažem, 70% artikala koje kupuju obuhvatalo ove artikle, pošto naravno ljudi ne kupuju samo ove, ima i drugi stvari, mogu da uštede skoro 200 evra. Što nije malo. Što nije malo. Što je realan iznos. Oni će te pare iskoristiti za neke druge stvari koje njima znače. Mislim, kažem, akcija je pažljivo planirana, bit će pažljivo vođena, vodit ćemo računa, ambiciozna, nacionalna, za sve grupe proizvoda, od mesa, povrća, voća, deterđenta, pelena, humusa za naše građane koji imaju malo hrane za pse. Humus, rekao sam, za naše građane, za Marka Čadeže, ljude koji malo imaju istančanije ukuse. Ja ne volim humus, ali dobro, ne pocenjujem drugi ljude. Važno je da se brinemo o našim građanima. Važno je da ljudi osete da smo sve ovo uradili zbog njih. Da smo zaista vredno uradili. Da njima obezbedimo ove niže cene. Da, kao što smo rekli, danas je drugi dan akcije. Vidjet ćemo šta će građani reći i da li će kupovati po najboljoj ceni. Svi u prodavnice akcije Najbolja cena. Svi da kupite više po nižim cenama. Da ljudima ostane više para. Da uštede budu realne. I da ljudi koji nisu na akciji, da oni moraju da spuštaju cene. To smo uspeli s boljom cenom. To ćemo uspeti sada. Hvala. Vidjet ćemo se uskoro da rezimiramo kroz neko vreme. Jeste. Hvala gospodine ministre što ste danas bili naš gost.